životronke i naučenjem shvati da se život rodi, kamo da se vrati, u polja ka cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Sunce je već visoko. Ima negde 10 sati. 10? 10 sati! Šumivo je! Mi ćemo zakasniti na šumsku pijacu, moramo pohitati! Pa ti se na bicikl popni i kreni, a ja ću trkom, lako je meni. Ali ja ću mnogo pre tebe stići, dok ti dođeš svi će već otići. Ajde da se trkamo, meni muka nije. Al' ko trku izgubi, neka se ne krije. Šumivoje, nemoj da te to vređa. Al' ti ćeš meni stalno gledati u leđa. Važi, važi. Vidimo se. Upotrebio si neki vilenjački trik. Pa čekaj malo, Sunčice, nisam takav lik. Ako baš želiš da znaš odakle mi brzina i snaga, pažljivo me saslušaj, prijateljice moja draga. Da bi bio jak kao stenak, pojao sam suvi drenak. A pojao sam jednu gloginju, jednu trnjinu, od njih imam baš brzinu. Sve je to šumsko voće, neka priča ko šta hoće. Zdravko dren, nesumljani tren. Od tog voća, vitamina, stiže snaga i brzina. Da sam znala da su takve zgode, uzela bih i ja bar šumske jagode. A da li vi, deco, znate koje sve voće možemo da nađemo u šumi i zašto je ono dobro za nas? Ja poznajem šumske plodove, trninu, gloginju, dren, maline, kupine, borovnice imaju. U šumi postoje još i trnjina, gloginja i drenjina. Najpoznatiji šumski plodovi su šumske jagode, šipak. Šumski plodovi su zdravi za čoveka zato što imaju puno vitamina i onda ćemo biti zdravi. To šumsko voće beremo da pravimo od njega džem i zato što ima puno vitamina i minerala koji pomažu čoveku da brže raste i da se razvija. Jel su oni zdravi? Pomažu nam organizmu da se lakše branimo od nekih bolesti. A životinje se hrane njima zato što su jako ukusne i oni ih vole, a i zato što su im na dohvat ruke. Svi ti šumski plodovi se mogu naći u prirodi tamo gde nema ulice. Nekad se mogu naći pored puta kupine i maline. Sam odlazak u prirodu je zdrav za decu. Većinom svi šumski plodovi se beru na kraju leta i početku jeseni.
Šumsko voće vrednost ima. Ali i moje iz voćnjaka prija svima. Od jabuke, kruške, šljive, svi zdravije, lepše žive. Volim breskve i kajsije, grožđe, smokve, kruške, volim, ne mogu da odolim. Čekaj, stani. Polako, sunčice. Znam da voće svima prija, ali ovo je pijaca, a ne trpezarija. Da bi voće naše moglo biti, moramo ga prvo za nešto drugo trampiti. Zdravko Dren, šumske pijace je doajen. Za tri tvoje kupine nudim jednu krušku. Pet kupina za dve kruške, nestaj mi na muku. Od krušaka kompot slatki. Lep je obrok, ali kratki. Ali slatko od kupina em potraje emilina. Sumivo je čuda tvori. Balsunčica dobro zbori. Za pet kupina dve kruške dajem. Evo. Dogovoreno. Nećeš ništa da se kaješ. Drugi put mi ćemo ti doneti kompota, da ga probaš i da vidiš kakva je divota. Ja ću vama od kupina slatko da donesem, da vam slašću ne uzvratim, ne bi mogao da podnesem. Trampa ova koje snova mene čini sasvim srećno. Nastavimo onda s pesmom. Svaka šuma puno ima slasti voćne vitamina. Ko pijaca šuma sva, al za onog koji zna. Šta je klok, a šta tren, šta je mala kuća?